Ja bi, meni sve jedno, muško, žensko, samo da su blizanci. Ja volim više žensko, meni su svi u porodici ženska deca, ali... Ali ne bi se, meni samo da je živo i zdravo, majke. Pa da, nego zato što sam pored Borisinje, vidim kako je to. Ja ću da radim... Ja ću da radim dve slobe. Dva sloba ću da radim. Da će se sloba junior i sloba junior. Ja znači treću neku lunu tamo, nema, ona nije ni bitna. Ja, ona gde ti krema? Gde je krema? Dva sata. Kako će se zove? Sloba junior i sloba junior. Ne ozbiljno, aj sad i mene. Pa ja ne znam, otkud znam, bre, si luda. Volim muško ime Andrija. To me, mnogo mi se to ime sviđa za muškarac. Andrija. Pa boli možda. Ti sloba. Ja volim tako ti. Meni su lepa imena koje su nekad stara tradicionalna, ali da se manje koriste. Živorad, Milenko, Žaklina, Milenko uopšte nije tradicionalna. Živica, Verica, što da ne? Meni je ime mog dede, Zarija, top ime za muško. Kako? Zarija. Imaš onog glumca Zarija. Zarija. Meni se sviđa moja baba Jadranka, top ime. Pa lepše ime Jadranka. Jadranka nego Teja. Jadranka i, što Teja, sram te bilo. Jadranka i Jagoda, dobro, to su moje... Teja, Jadranka meni i Jagoda. Isto bez veze, ali... Ko Teja, ko ću Teja? Moji su hteli između Teja i Teodora. Ja se treba se zovem Marija, znaš? Ja se treba se zovem Marija. Ja se treba se zovem... Marija Đogani. Vojislav. Zamisli Marija Đogani, ja. Ja se treba se zovem Vojislav. E, slobodno. Odoh, da operam svoje čajne rukice. Ori ga ih dobro. Ne, ne, na ovu. To je moj dete. Mama! Jeste, Kendall. Sigurno, Beri. Tako da to je strano. Zašto ne, ne zato što sad ja imam nešto protiv toga, ali jednostavno mi se dolazi na ovo vreme. Šta hoćeš ti od mene? Ja sam šta ovo moderna. Šta kupati ili žileći? Biću moderna mama. Eno ga, Filip u napadu. Meli, koje ti je lepo dete, dete? Ime za dete? Meni... Pa, ja volim muško ime Aleksandra. Ja ovde pismo, brate. Odijem Bogorodicu, odijem žensko. Anđela, odijem Porto, odijem pismo. Meni je lepo žensko Mija. Ej, meni je. Mija, da. Mi Jelena je Senato. Što meni ljudi dajete ovde pojem? Ti slobodan. Sloba. Je, bok to, posugala sam se ovde, brate. E, što ti ne slušaš? Luna, gde je tvoja bubica, ono, Luna? Hello, bubica? Vaš je bubica, alo, vaš je da opomenu. Sada ba dojezala. Beži, bre, meni se može sve. Sada ba dojezala. Na kraju je popio šta, otrova nije popio. Šta je bilo, ne mogu da se... Popio, ono, tradično. Vanessa Đogani. Može mi se, šta imaš protiv? Ošugala sam se ovde i... Za koliko da se vratim? Aj, ugoj se! Meni je dao mi Dora. Znači, sin su ludar, a čijek je špor. Simpson! Sanitar. Sanitar je dan. Šta gledaš? Žižara dana. Mića. Žikica i žiradica. Da, ne, nisam.
ameba. Ma jeste, bitar i treplja, jebote. Slobo je, tebi vruće kod ovom i organom. Da. Okle. Znam kako. Ljubav i malo.